ubacim to da te tagujem. Imaš encoder. Pa preko čega da streamuješ? A nije jebeno, bitno da se trudiš, brate, nabavit ćeš. Zajebao sam se nešto. Ima ovaj pogrešan link sam okačio. Thank you.
A to na YouTube-u. Završio sam I to. Rekao nešto. Možeš da uđeš tamo na Facebooku što sam te označio. Mislim da li radi link I to. Uglavnom Adobe paket, onaj, preko After Effects, preko Photoshopa I preko Premiere. Preko Premiere. A obradu, ako editujem nešto, preko Wondershare Filmora. Choose your location, puši kurac. Čekaj, za nisu Adobe beš ugasili tako nešto? Nigde mi to. Nisu. E da, ja sam radio preko Gimpa, da, preko Gimpa. To je to. Pustio sam ovaj... Vidi. Si vidio? Adobe. Adobe Photoshop free version. Jel si platio nešto Adobe Photoshop I kako? Imao sam nešto... Photoshop imam plaćen, ali ove ostale sam morao da krekujem. Zašto su baš skupi, a meni ne treba sad da se ja profesionalno time bavim. Da mi treba sad, ne znam, ja... Šta? Šta si rekao da si pravi još za ilustracije Photoshop? Na šta misliš, tačno?
Pa na primjer za logo kad si pravio. Logo sam samo pravio u Photoshopu. U Photoshopu? Da, ovaj... A... Adobe Photoshop, tako. Šta? Adobe Photoshop. Da, da, da. Pa nemaš nijedan drugi, to ti je... Najjači ovaj Photoshop. Pa naći će ti Mihajlo mamicu, ti jebem. Našo je sve, pa će tebe da nađe free. A imaš na Pirate Bay u free verziju. Tamo sve ima. Tamo bolje piti, nema šta nema. A u taj sajt li padao jedno 386 puta i dizo se isto toliko. No šta ovaj... Pirate Bay? Pirate Bay, da. Ajde bre, znaš ti šta ste dešavalo. Pa tu nemo nekad bude nedostupan po godinu dana jebe. A onaj torrents.eu njega su ugasili. Ne postoji već dugi niz godina, sigurno jedno 6-7. Ček, vratili su ga, ladno vrati. Me sprdaš, brate. Za Pirate Bay? Ne, onaj torrents, ako se sećaš, ne znam da li možda sam nije, nekad skidio. Torrents.eu? Jeste, vratili su ga, da. A ne znam za njega. Mislim, znam da postoji, da je postojao, ne znam da su ga vratili. Da, postoji, vratili su ga. Pa to je to, polako se opet se vraćaju svi sve zajebanci. A šta znam koliko je to pouzdano? Pa mislim, tih piratskih sranja od uvijek bili bit će. Pa. Ja da imam para, da imam para za to, ja bi sigurno kupio, razumeš, ali mislim, suština je da piraterija nikad neće tako lako da izumre, ali... Pa nikad neće. Piraterija će uvijek biti. Normalna stvar da će biti. 77. sam level planiran danas da dođem do 80. To je ne tako loše. E, idemo na Skybreaker. Skrđer mi se zove Skrđa. Da. Možeš komotno ga zoveš Skrđa. Skrđa. Jo, treba za ovaj WoW jebote jači, dobar hard disk, to je SSD, zato što... Čita ove podatke. Pa meni ovaj launcher ide preko SSD-a. Launcher? Launcher, da. A igrica? Igrica mi ide na hard disk normalno i radi savršeno. Treba da ide, brate, na SSD i to. Kako bi to učitavalo, to je strašno. Proguto bi ga, pazi. Još da imaš onaj SSD što si pričao ti, da planiraš da uzmeš. Da, M2, to je zlo. To je, mislim, to je isto SSD, ali M2, to je drugačiji sistem postavki, on se kači direkt na ploču. To je baš bolesno. O, sećam se ovih questova kad sam ih igrao još na Lich Kingu, jevo te život. Otključavaš onu reputaciju, Knights of the Ebon Blade. Knights of the Ebon Blade? Da. To je Chain bio. Chain quest. Pa si otključavao daily-e one i svašta nešto. Ne mogu se, znaš koliko nisam igrao Lich Kinga, brate. Zadnji put si igrao na Alfi. Zadnji put sam igrao na Alfi. To je bilo pre mnogo godine. Dobro. Otključao sam ovde neke questove, idem sad ih rešao. Joining the Assault. Drawing the Scourge. A ujebote kakav DPS mi rade ove kuba švabe što lete. Tebi piše da si busy. A zato što me spamuje, ima jedan lik. Non stop me nešto pita, brate, ono više ću da poludim. Znači, non stop me nešto pita.
E, imaš smarač uvek. Kako ovog, mislim, okej, uvek sam ja raspoložen da pomognem nešto ljudima kad i kad je Vov u pitanju, ali brate, ovaj ga, baš ga ubio, ono, ubio u pojam. Mislim, gluposti, gluposti pita neke, aj, da kažeš nešto, ovaj, da je pametno. Da kažeš nešto pametno. A ujebote, napali me. Gde se leveluješ u? U Ice Crownu sam trenutno. Pa tu sam od 7, sad sam 77. Do 80. Do 80. ću ga da ga pičim ovde. I onda sam razmišljao da... Razmišljao sam, u stvari neću da preskače ništa. Šta si razmišljao? Razmišljao sam da preskočim levelovanje u kataklizma zonama, ali neću. Neću ništa da preskačem. Ići ću ono... Pa meni je zanimljivo u kataklizmi zoni. Zanimljivo ti je? A... Pa šta ja znam. Brzo ide, baš ide brzo. Evo je problem kad vidim čitava 3 dana ovako je. Zato treba SSD da se kupuje. Da te invitujem. Si ti igrao Dead Knighta nekad? Jesam. Mnogo put. Ne znam da li sam levelao nekad do kraja, ali levelao sam do... Čekaj, gde sam imao Bash Dead Knighta? Ja mislim da je na... Na Pandari. Imao sam nekog Dead Knighta. Da, sećam se. Sećam se da sam tebi dao da rešiš neku misiju. E, ti si meni dao da ti izađem iz one Dead Knight starting zone. Jeste, da, i onda sam ja krenuo njega da igramo, međutim, stao sam, posle sam stao da igram. Ovaj, tu sam imao onog, da li Human, ne, Human Paladina, 90 ili ovo. Čekaj, šta sam hteo, bič, u materiju. Ja se vratim samo da vidim nešto. Baš volim ove questove u Ice Crown. Gde u Ice Crown? Aaaa, nostalgik. Davno je to bilo. Lich King je bio najpopularniji tamo negde. 2010. da li ste? 2000... Pa 2000... Tu negde malo... Na jesen možda 2010. Kataklizma izašla. To znam, sećam se. Lich King je izašao 2008. Da, 2008 je izašao, ako se dobro sećam. 2007. je izašao Burning Crusade, valjda. Da, samo što je između Lich Kinga i Burning Crusade, jako je skoro oko, možda malo manje od godinu dana je bio razmak. Ostale ekspanzije su išle na... Na 2 godine. Pa da, na 2 godine, tako. Mada to je malo opet, u stvari nije malo, ali... Treba pustiti ljude malo da se naviknu. Probao sam Paladina na Shadowlandsu. Kakav je? Ou, znači bit će top. A Warriora na Shadowlandsu? Pa išao sam na ono, copy. Samo sam iskopirao onog mogu, nisam do duše levelovo. Još uvek je to sve u beta fazi, vidjet ćemo do kraja šta će da bude kad budu rilizovali igricu. Ekspanziju. Aha. Ali moćan je, znači, bit će vrh. Shadowlands, stvarno... Nemam reči za Shadowlands kako će da bude dobra ekspanzija. Valjda će biti dobra.
Ne znam gdje sam upao. A čekaj ti, ti nisi u WoW-u? Nisam trenutno. A šta, oživljavaš kanal? Ne oživljavam ga, nego hoću da... Hoću da napravim logo u Photoshopu, baš da ima nekako. Dokle, šta više. Treba će ti PNG fajlovi, znaš za to. Šta su beš PNG fajlovi? PNG fajlovi su ti oni, znači, bez pozadine, da može, da, na primjer, ako imaš rupu u nekoj slici, da se ona vidi. Kako ti objasnim, ako imaš frame, na primjer, vidiš taj moj frame na streamu. Taj da je Lich King. Čekaj. Uđi na stream da vidiš. Viš da stoji Lich King kao ovaj kamera frame. Čekaj se ovam moon. Čekaj, stani malo da se mogu vidjeti. Tu sam, na streamu sam. Na stream uđi pa ćeš da vidiš. Aha, vidim, znaš te, vidim. To sam radio, to ti je PNG. To ti je PNG slika, da bi taj frame, razumeš me, mogao da se vidi tako. Da mogu da ubacim kameru u... Kameru, aha. Ma ne, neću ja to, nego ću logo da napravim. Razumem, nego to ti je ono example, da ti objasnim na koji fazon funkcioniše. Ako hoćeš iz dve slike da napraviš jednu i to. Jel imaš ti ideju neku za logo ako hoćeš da ti ja napravim? Pa ne, sad smišljam u glavi kako bi to mogao da stavim. Daš mi samo materijal, sliku šta bih hteo i napravim ti ja logo za dočas posla, da se ne mučiš bez veze. Može, neću se mučiti. Meni je zanimljivo da pravim te stvari za jebanci. Ima tu dosta tutoriala. Nego kurat, samo još da skinem taj usrni Adobe Photoshop. Čekaj da probam da nađem link. Ja sam ga skinuo bre, čekaj. Na Pirate Bayu ga imaš. Evo ti, čekaj. Samo ga bre instaliraš, čekaj, evo ti. Discord. Evo ti na Discord, ti šaljem link. Čekaj. Na taj drugi, nešto sam pogrešno pritisnuo. Da li da opičim dungeon neki, šta misliš? Pa cepni ili... Šta mu jebe materijan, onako... Lagani dungeon. Šta? Nemoj sa mnom. Ta? A? Tako što je, a? Ne, a nego, ta? Ona se, znači, ona se usplahireno budi i pita se šta. Pita se jer nije jasno šta treba da jede. Nemoj sa mnom. Ja ladno imam onaj 3D viewer. 3D viewer. Ha!
se setim ovih questova, jebote, život. Jebote, evo ti od, znači, evo ti gde, odakle je počelo sve. Znači, ovaj što ga imaš u Nijaloti. Dark Speaker, onaj rkem, kako se zove? Čekaj, dođim. Pipak, ček, samo da uđem na live, stani malo se. Nisam na live, sad mi baš interesuje. Uđi na live da vidiš, znači, ovo ti je to, odatle, odavde počinje na Zoti ta priča. Sa još sa Lich Kinga su se pojavili ti sa tim pipcima. O, ja se sećam kad sam radio kampanju da sam video negde ovako nekog lika. Vidiš tu, ili si na live-u? Jesam, gledam, vidim ovaj, što ga drže lancima. E. Znači, postojili su i na ovom, kako se zove, Lich Kingu, a? Da. Tu su kako se... to je zime, ja se nećem, pazi, ja se nećem Frozen Throne ili bilo gde, možda i bilo. Ali, fazon je da mora da se, ovaj, mora da pređeš svu, znači vidiš, ovde ima 11 chaptera u, ili gledaš live? Gledam, da. E, vidjet ćeš tu sad, naslonio sam mišem, pošto kasni za možda, ne znam, nekoliko sekundi, to tako sam podesio. Pa kasni 10 sekundi, 5 sekundi, tako. Tako i treba, ovaj Ice Crown Story Progress. E, ima 11 chaptera, sigurno da se kad bi sve, na primjer, od prvog do zadnjeg išao da prelaziš, da se negde pojavljuje neka priča. Moguće, uglavnom na kraju chaptera imaš priču neku. Da. Tako da je sve moguće. Kako bi ovaj Dead Knight, evo te. Dobar je Dead Knight. Kako je, ovaj, jesi na live-u? Jesam. Kako se vidi? Odlično. I nemaš kašnje nikak. Mislim ne kašnje, nego nemaš seckanja. Pa to. Koliko znači, koliko znači upload? Znači, pa za streamovanje da. Ali ono, kad bi imao 50 megabita upload, to bi baš bilo... Ali nije, znači, jedino ako treba da streamuješ nešto 4K, ali to niko, znači, svi gaming streamuju na 60 FPS-a u 1080, full HD, ono, klasika, ništa pretjerano. Da, znam. Je li je, možda... A? Možda primjer da se uradi da nemaš kašnje i uopšte na YouTube, da postojite fora. Na streamu? Na streamu, da. Ima fora, ali fazon je da tebi u stvari kad streamuješ treba da bude malo kašnjenja kad pratiš na drugom monitoru, da imaš lijep pregled, znaš. Aha. E, to je fazon kod streama što on u stvari treba malo da ti kasni. Znači, zbog nekog pregleda. Skybreaker, čekaj, šta je ovo sad? Zato sam ja lud. Ne mogu da se setim šta treba s ovim questom da se radi. Assault by air. Ground commander cope at the edge of the glacier east of Yarmouth has ordered you to use Skybreaker suspension turret to keep Skybreaker troop transport alive long enough to make all its drops. Tu jebote živote, ne mogu da se setim. A gde mi dođe Skybreaker? Evo ga. Kako da aktiviram je to sad? Jel si našao ovaj... A dobe šta? Da. Jesu, skidem ga. Da li trebam ja da pričam sad sa njim? To mi je dao dwarf neki, čekaj da vidim opet, morat ću da abandonim quest, možda sam se negde zajebao. O, kad bi radili stream na Twitchu, mamicu mu jebem nekako, tu kad bi krenula one donacije, ali kurac, nema toga ništa. Pa možeš ti i ovde da imaš
Ja nisam, nisam aktivirao, mislim imam spremno, samo mi treba da aktiviram. Nego čekam malo da skupim malo više ljudi, pa... Nije stvar, nije ono, sada je uključiš se i odmah je daj donacije. Pa ne, treba ti malo, treba se skupiti ovi subscriberi. Ma baš mi interesuje šta ljudi rade na Twitchu, šta oni streamuju uopšte. Ma streamuju gluposti bre, kad uđeš WoW, bolje ni da ne uđeš. Sad gledam neko mentola šta streamuje, ne znam šta je, ali bre. Gde? Da li je opet po Razorot ili... No jeste. A ima je dosta njih i klasik streamuju. Mhm. 32.000 gledalci ima na... 35 u stvari na WoW. Na Twitchu? A... LOL ima dosta. A ovo i Fortnite bi izbrisao majke, to je igrica koja me tako nervira da je to strašno. Gde je taj okular u pičku, mate? Dobro bre, puši kurac, jebem ti pleme. Rale je ranije govorio ovoj puši kurac i pi ladne vode. A on nisam bio dugo u vrstu, mislim nije dugo, mesec dana nisam bio, ali... A čekaj, ti nisi beše bio kod Lane na rođendanu? Nisam, nisam. Si ti bio? Bio sam, pa bio i Bojan. Da, znam, ja sam bio... I Andrijana, mu se Andrijana zove žena. Da, da, da. I ona je bila. A sad ne znam da li su se oni vraćali taj dan za Beograd. Pa ko je to dan bio, čekaj da vidim. Četvrtak. Četvrtak. Ne verujem da su se vraćali za Beograd. Oni su obično vikendom u Vršcu. A tamo od oktobra će živjeti u središtu. Dying Soldiers. Da li se priča na YouTube-u ko je gde žive i šta se radi i nekakav Lanin rođen? Ko je Lana, kakav rođen na niko i šta više? Ovo lep ti jebem. Ryzen 5 1600 AF. To je boleština neka. Uf, to je dobar procesor u pičku materiju. Jeftina, vrhunski. Koliko košta on? Pa mislim da je 100 evra, 120 tako nešto. Nov. Nov? Nov, da. Ili može stati oko 15.000. Čekaj, koliko on ima 4 jezgra i 4 treda, jel tako? Ne, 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 6 jezgra i 12 threadova. Nemoj da pričaš. 6 jezgra i 12 threadova. I sad ću ti reći... 4... Čekaj, sad ću da imam baš, da mogu setim tačno. Na koliko ide? Na 4 GHz? Da. To je onaj stock overclock. To mu je fabrički, ili tako? 3.2 GHz do 3.6. 3.2 do 3.6 GHz ide. Fabrički. Da. A on se overclockuje sigurno na... 4, tako sigurno na 4. Pa da, nemam, mislim nema potrebe i meni moj procesor trenutno i igricu uče i sve to radi na 3.20 i radi bez problema. Nema potrebe sad za nekim iživljavanjem. Pazi, iživljavanje se koriste ako ti hoćeš neki server razviješ. A troši jako malo, ovi Ryzen strašno malo troše vati, znači 65 vati treba procesor, to je jako malo. To je smešno, bukvalno.
Destroy the ocular. Kaže ocular. Kako to da uništimo, pičku materinu? Ja sam pola ovih questova zaboravio. Destroy the ocular. Destroy the bleo, marš u kurac. Ne bleo, nego bleo. Bleo, manju mu. Solomon Gaming. Ja sam u u RAM od WoW-a ubacio sa WoW fontom svoj logo kad sam pravio. To sam sve u Photoshopu radio. Moćni su ti Adobe kako se zove, Adobe taj paket sa tim programima je jako moćan. Pa nisam, ne znam kako. Ja sam znači, skroz na drugom mestu tražim quest, znači sad sam se jako isfailovao. Tražim quest da odradim na skroz drugom mestu od onog gde me šalje quest. Besnilo. Živo da stane. Alliance Battle Standard Planted. Gore negde. Ili je dole pod zemljom. Se snalaziš na Photoshopu? Ma nisam još, sad ga instaliram tek. A si skinuo tamo, s onog linka? Da. Pa nema šta, imaš samo da ga instaliraš i to je to. Tako valjda tamo piše u onom uputstvu, jebem lika. Evo sad ga instaliram baš. Ovaj file 3D viewer je dobar. Aha. Program. Jebote koliko mi traži, već 14 minuta mi traži ovaj dungeon. A to je klasika. Koju grafičku ti imaš? A? Koju grafičku imaš biš? RTX 470. Misliš RX? RX da, izvini, 470, 4 GB. 4 GB, to je ta dobra grafička. Stari je do duša, ali dobro. Grafička je vrh. A da, robot. Treba svojim robotom da se popnem. Ja sam planirao da uzim, ako uzim grafičku 1060 ili 1070 da uzim. Nvidia-inu. A. Ili možda RX 580 ili 590. Da vidite koliko su Mađari jeftini, jebate. Strašno. Ona RX Vega, znaš kako je jeftina kod njih. Requires. Jebote, živo da ja trebam da se popnem ovdje. Sad trebam da se popnem na vrh planine kao. Biće da treba.
Da, trebam. Da. Da, da. Aha. Vini, njanji, njam, javi, joo. Jaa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 
bude sve te nebalo. Šta imamo ovdje? Malu rasu vanzemaljaca. Idemo na Skybreaker da gledamo. Si instalirao Photoshop? Jes. Ustvari instalirao si još. Njemu treba malo duže da se instalira. Koliko se sećam. Broken front. Jebote koliko questova ovdje ima. Šta kaže? Da ubijem 15 horde u Ice Crownu, kako da neću, nemam preča posle nego da igram sad PvP. Tasarijen, evo ga. 78. level. Kaže, new ability available, Frozen Heart. Kakav je taj ability? A to je ovaj, kako se zove, pasiv. Increases the damage of your frost abilities by 16% extra. Aha. Poveća ti damage na ove frost magije. Da, to je pasiv. Dobro. Dobar spell. Evo ga, dungeon. Eto, man ću sada da dobijem level i u dungeonu, ja mislim. Bar se iskreno nadam da hoću. Evo ga. Jaj, ko je ovaj... Zuldrak arena. Nije arena, ne. Colossus of Lightning, dobro je. Dobar, dobar dungeon. To je onaj sa Lich Kinga. Jo, znam dungeon. Znaš ga zato što si tu dobio one... Tu si dobio onaj head, to si imao na onom koskici. Ako ga se sećaš. Moguće. Čekaj, da li je head bio? Ne mogu da setim, ne mogu da setim da sam ja sa njim igrao dungeone. Ovaj, u stvari... Ne mogu da ti linkujem pošto nisi u igri ovaj, ali... Ali znaš one špicaste onako. Mhm. Znamo prilike. Pulse of Lightning. Dobar dungeon. Argent Crusade. Šta je beš Argent Crusade? To mi je poznao. Reputacija sa Lich Kinga. Stavio sam Tabard of the Argent Crusade pa dobijem reputaciju.
šta radi bre ovaj. Znaš šta me nervira samo što ovi spellcasteri u dungeonu jako puno vuku agro i onda krenu da beže i prave haos. A ne vjerujem kad krenu da vuče neku agro. Naprimjer, ako krene da vuče neki idiot agro, ali ne tank. Ali vidi, kad krene, kad povučeš agro na sebe, trebaš da prekineš DPS na tog moba. Da, znam da... Da može tank da, mu, da ga tauntuje. A najgore kad tank loše vuče agro. A nema tu šta, tank upali taunt, upali onaj multiple i njega napadaju, nego šta je stvar? Što mnogi ljudi greše kad igraju. Oj, dungeon. Oni trebaju da targetuju tankov primarni target, znači onaj target koji targetuje tank, e, na njega trebaju svi da se fokusiraju i tako neće da dođe do pucanja, znaš. Nego ljudi idu ono... Multiple, ono, random biraju target i zato je ispadne problem. Znači, ti umjesto da biješ onoga koga bije tank, ti biješ nekog drugog. Zato ovaj, se lako povuče agro. Evo ga. Boss. Već ga je mage privukao. I to je arcane mage koliko vidim, da... Ne, to je priest. Da, znam House of Fighting. Igrao sam. To je beš u Uldumu, koliko se veće. Uld... ne bre, tamo u Storm Peaks, tamo gde je Ulduar. Ulduar. Ulduar ti je raid bio na Lich King. A on se nalazi u Storm Peaks zoni. Storm Peaks, da. Ja pomešu Uldum i... Uldum je na Pandari. Ovaj, na kataklizmi. Kataklizmi, da. Ima nekih eventa. Ovo izašao je ovaj, kako se zove, Time Walking jutros. U stvari ne, danas u 6 ujutru izlazi. Ja nijedan nisam odigrao na Warrioru. Dobio sam achievement da se luta 200.000 golda. Kakav achievement? A, za loot. Za loot? Ma da. Haste. Dobar spell. Ne znam zašto, ali meni je uvek taj Frost Dead Knight bio nekako, nemam pojma. Najbolje, a? Pa šta znam, ni kao Blood ga nisam igrao zato što je on za tanka, ali igrao sam ga i na Unholy, igrao sam ga na Frost, ali Frost mi je nekako, nemam pojma, ubedljivo mi je najbolji. Kako bija Unholy? Šta? Kako bija Unholy? Pa na Unholy ti bije sa ovaj two handom, a na Frost ti bije sa dva one handa. Kao dual wield fazom. Aha. Korov je. Dobro je, malo mu je... Šta znam, na Unholy si više baziran na te petove, znaš, na undeadove, ovo ono... Armija mrtvih i to, ali ovde ga baš roka na Frost. A nisam znao da Frost ima dva one handa. Pa da ne, znači ne možeš, two hand možeš da nosiš samo na ovaj Blood i na Unholy. Međutim, kad si na Blood tank, ovaj, koristiš spellove za tanking. Jer Dead Knight nema štit kad je tank. Da, znam. Ali, šta znam, meni je Frost mama za DPS-a Dead Knighta. Mada Warrior ovaj, kako se zavaram, sjebe malo za 1-1, to si upravo. Baš bi je u pičku metri. Da, samo kad imaš dobar gear.
A ja recimo sa mojim gearom, mojim na Warrioru mogu da igram bez problema arenu. I igrao sam ga onako dobare, ali pošto sam naviku da igram ovog Furya, malo mi je teško se naviknem da igram ovog. Aha. Pa ono, nije nešto sad preterano teško, šta znam, ali... Nije. A Warrior najlakša klasa za igra. Najviše volim kad krenu da kastuju ovaj spellcaster je neki burst, a ti mu interrupt lupiš sa spellom. I ja volim da se zajebam, da pustim da ga iskastuje skoro do kraja i onda mu lupim interrupt. Pa da se iznervira iste sekunde. Kod tebi in the spawn. Idem i vatam put. Meni je došlo predguš ovako da ovde. Ja mislim da ću biti 79. level kad završim ovaj dungeon. Tako mi se nešto javlja. Se javlja. Da ću biti 79. level kad završim ovaj dungeon. Aj, meni se javlja. Ou, Vajo ima ovu batangu ko teleća naga u ruci. Dokle vi. Živo da stane. Ou, Vajo ima ovu batangu ko teleća noga u ruci. Taj Kristin ko je to debilo majku ima ime. Šta više i dokle. A ti rođače, ne znaš da treba da se ide po sredini ovde, a? Meni je ta najalota jako, znači, ja ne mogu da ti opišem koliko mi se taj raid ne sviđa. A i meni ide na kurac mnogo. Znači, uopšte mi se, pazi, ne sviđa. Naročito mi se ne sviđaju ti bossevi kako su odrađeni. Užas. Ajde, dobro, još, nemam pojma. Prva dva bossa nisu loše, mislim zajebani jesu i smorni onako, ali nisu loše. A šta ja znam, tako mi je glupavo odrađena ta najalota. Pa ne znam kako će biti sljedeći ovaj raid. Sljedeći i u ovom Shadowlandsu kako će biti. U Shadowlandsu ti se vraćaju i sa vanile čak imaš neke sisteme. Aha. To će jako da bude dobro, rankovi se vraćaju za spellove, to sam video isto. Mhm. Biće dobar Shadowlands. Ako ništa drugo, bar zbog tih malih brojki. Jebote što mi se spava. Ne spava mi se, nego zeva. Šta ne spavamo sa zeva? Radio sam danas ko ludak, imao sam posla baš dosta. Ma kako ide sad posao kad je ovako stanje, mislim vratili su ono... A jebe mu mater, šta da ti kažem, onako. I mislim ima posla, ali nije to ko što bi možda trebalo da bude, lajte. Ima posla, ali ljudi si laše dosta.
To je plus što se plaše. A mene boli kurac nešto. Mislim... O mene tek zabole kurac. Taj imaš od toga da se plaši, ako se zarazi, zarazi se. Ako ne, mislim, nemaš ništa od toga bukva. Ne znam, nisam pametan. Black and yellow, šta sam jeo, šta sam jeo, šta sam jeo. Yeah, aha, you know what it is, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Ta sam jeo, ta sam jeo, ta sam jeo, ta sam jeo. Ajde, spoji ga više. Ludak. Šta ja znam, nije loš dungeon, ali... Ja ovaj u Lich Kingu ne volim Zuldrak dungeon, ne volim ovaj... Kako se zove, najviše volim onaj Forge of Souls, Pit of Saron i... Au bre... Uff, kako se zove onaj treći, Halls of Lightning. Halls of Lightning. Ha, ja ne znam. Ovo je Halls of Lightning. Jebote, stao mi mozak, kako se zove, pičku. Pit of Saron, ima treći onaj bre... Asa teram u majici. Halls of Reflection. To su ti oni što su ti kod Ice Crown Citadel. Aha. Kad ideš u Ice Crown Citadel, je tu oni dungeoni gore tamo. Yeah, aha, you know what it is. Zajebo na i Photoshop, mamićem. Debre, nije jednostavno, znači, kad počinje s Photoshopom, najbitnije ti je na početku da provadiš kako koja komanda funkcioniše, da bi ti bilo lakše. Ono je one skraćenice, CTRL, ne znam, T, kad označiš nešto za resize, onda kad držiš space da možeš da šetaš levo, desno, slike, nebitno. CTRL, Z ti je undo, Shift, CTRL, Z ti je rendo i tako. Te najosnovnije neke da bi znao ono, ako nešto tipa radiš pa se zajebeš pa onda samo da ne bi ne znam vraćao ili da ne bi briso, stisneš CTRL za i on te vrati na prethodni potez da ne moraš da, znaš, da. Undo i rendo komanda. A kako oblik neki pravim? Kako misliš oblik? Pa na neki krug ili tako nešto. Imaš tamo sa leve strane ovaj circle, imaš znači... nisu ti sve u tome kao što ti stoji, imaš da izabereš, ne znam, nasloniš, ako ti je kocka, nasloniš mišem i prebaciš na krug. Tamo sa leve strane vidjet ćeš. Ako ti je kocka, ako vidiš kocku. Ovdje s leve strane su neke alatke. A ima, pa tu kod gde su te alatke, nađi samo ako imaš kocku negde zadrži i pisat će ti da imaš ono da možeš to da iskoristiš i kao za circle, za krug. Ili jednostavno, brate, kucaj na YouTube-u tutorial how to make logo, ne znam, pičke materine. Ali, ako hoćeš sam da ga napraviš, to tako ćeš lakše da ukapiraš za komande i to. Šta ti gde ide. Ovako sam da ga tražiš bez veze da bi napravio logo, ne vredi ti. Bolje odgledaj neki tutorial i ovaj, lakše će ti bude.
A šta ovaj, hoćeš da napraviš logo za kanal kao? Pa da, i ovako. Se zjebam. A što da ne? Lokjan. Black i mjelo što sam jeo. Jel da Discord bolje radi nego Skype? Bolje se čuje. Da, da, da. I mene čuješ lepo. Bolje se čujem, da. Kakav je andu pička u materiju. Pulse of lighting. O, dobre ruke sam dobio. Dobio sam ruke i dobio sam pojas ekstra. I 79. level. To što sam ti rekao. To se već unapred znaš šta se dobija. I samo se divlja i dokle više. Ovi su me opet pozvali u grupu. Gde je Andu, majku li mu jebe? Šta, gde je? Andu, da vratim nazad. CTRLZ, rekao sam ti. The Oculus. Šta je ovde? Dungeon, nema. A imam, ja sam to ovaj uzao quest, dobro je. Uzeo sam quest. E, na pola sam za 80. level. Ekstra. Ludnica. Server shutdown. Auuu, jao pa rade restart, majku im jebem. Za 15 minuta. Ne stignemo mi da očistimo ovaj ceo dungeon dok. Uff. Detem se ti jebe. No šta kažeš? Detem se ti jebe. Pa nije lagan ovaj Photoshop pamicu, ima onako imam dosta. I to je zajedno. Šta ima? Dosta komandi. Pa ima, ali samo ti je bitno da u početku savladaš te komande, posle ćeš lako kad znaš gde ti šta stoji.
za te lejere i to kako već ide. Ima tu milion kombinacija možeš da praviš i svašta nešto. Uopšte nije lagano. Što je bilo švrćo, a i što je bilo? Vasilije Đurašinović. Vasilije Đurašinović. Što je bilo švrćo, a i što je bilo? To je sve legalno, na papir ispod sica, a i što je bilo? A ja bi tio da te šutem nogom u stomak da povratiš govno, eto to. Taj Vuk Kostić jako besan. Da ti jebe mamicu u pičkicu. Ne, sad će mi mamicu u pičkicu. Dobro je, šta bežiš tako kod da... Usro se. Dobar finger sam dobio. I to mi je mnogo drago da sam ga završio pre reseta. Sam pulovo. Se snalaziš? Pa trenutno da. Sokol zove Orla, prijemi. Orao javi se. Orao javi se. Sokol dolazi. Orao pao. Sokol dolazi, sokol dolazi. Orao pao, orao pao. Stavi se i dokle. I ko je pao? Znaš li ti, Danice, šta je to vinča? Kucaj! Kucaj na YouTube-u, znaš li ti, Danice, šta je to vinča? Kako ne znam, vidim. A znaš za ti? Čula sam. Čula si za vinču ko što si čula za Madagaskar. A ti ne znaš da je vinča naš najveći nuklearni... Evo već se kuca na YouTube-u što se kuca, znaš li ti, Danice, već iskače predikcije, znaš li ti, Danice, šta je vinča? Eto. Evo. Pa čula sam, čula si za vinču ko što si čula za Madagaskar. To je to, dobio sam ideju kako da nazovem ovaj live. Kako? Vinča na Madagaskaru. Čekaj. Stani malo. Stani malo i mi konja za trku imamo.
Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Čula sam. Čula si za Vinču kao što si čula za Madagaskar. To je naš najveći nuklearni centar. Eto. Znaš li ti, Danice, šta je Vinča? Kaže, vidiš li ti, Danice, kako si naivna, a on je naučnik, radi u Vinči. Kako je taj Bata Stojković u tom filmu istripovan čovjek, znači... Dao, jako bolesna filma. Ne, baš je onako psiho. Orao pao, orao pao. Ne orao, nego oro. Oro? Pizza? Mislim... Oro, jebote oro, to je pizza. Majke ti, ako gledaš ovo, jebem ti sem u pičku. To biš onaj magični video, to taj idiot. A, Stefan. Dobar je magični. Nema šanse da mi ovaj raid, ovaj dungeon srušimo dok urade shutdown na server. Koliko ostalo još 9 minuta? Uf, još ne vidim ovdje. Mada ovo je tek... Tek drugi bossa, ima ih 4. Sad je 2.52, on je u 3 valjda glasi. U 3. Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Ovo ubiće me, jebote. I ne gledam ovaj trzor. Uf. Ovo je loot, brate. Ubio me kukjera. Kako to bio? Zato što... Zajebao sam se, nisam ovaj... Nisam se sklonio na vreme od one munje. I one shotovao me, to je deadly spell. Zajebao sam se. Mora da se koriste i zmajevi u borbi. Ovaj Bahira dobro streamuje. On samo igra Warriora. Samo Warriora cep. Ovde mora se prekine DPS, brate. Mora se sklone. Da su ludi toliko jebote. A ti ne gledaš live stream? Trenutno ne. Gledam nešto ovde... ...na kompu. Gleda kako da napravi logo. Dan mu jebe. Ovo kiša počela, jao, lep ti jebe. Za 4 minuta i 30 sekundi shutdown. My life is dedicated to destroying the Burning Legion. Burning Legion. Fali mi jedna kocka za... Uf, možda i srušimo, evo ga, ovaj predzadnji boss. Možda i uspemo da srušimo ovaj... Pa, dungeon pre reseta. Pa ja mislim da hoćete, ne znam, ti dungeon idu brzo. Pa idu, nego... Sada si u nekom raidu i evo bi se ko majmona. Zamisli da si sad u Najaloti na mitiku pre tu negde da si kod Nazota.
Pa prošao bi kroz ekran, vjerojatno. Razlupo bi, uzao bi, izgrizao bi ga, mamu li mu jebem. Da si kod Nazota. Da si došao onog Karpancov Nazota, što se zove. Onaj predzadnji boss. Ma da, to mu je onaj pipak. Ono govno. A ti si se, ja se sećaš da si u kampanji imao susret sa svim tim likovima što su u najaloti? Koje kampanje? Pa kampanju kad si završavao. Jesam, i da imaš ovog bre, Retiona. Imaš onog Anubisa kao iz Ulduma, kad ga zarobi na Zot. Čekaj, to Maute? Maut, da. Anubi, pa dobro, Anubis. Anubisi su ti kerovi egipatski. Taj Maut, kako mi ide na kurac taj Maut? On zna. Kako se zove onaj? Onaj samo viče... Maut, on je drugi... Da, Annihilation. Nešto, Annihilation, još nešto govori, zaboravio sam. Smešani. Ja mislim da nećemo da stignemo ceo Oculus da završimo. Pre reseta. Malo teže, minut i 30 sekundi do shutdowna. Ajde, bar da ubijemo ovog bossa, za to bar level da dobijem, ako ništa drugo, ako uspem. Za minut. Pomni još jedan put po mene ovo čudo. Čudo mu raz. Evo ga, level 80. To je to, nema više šta. Throne of Tides, mi se odključao. Šta pa, idem ja odmah u Dalaran, ne vredi ovde. Nema ništa više od streama, Blizzard nam ne da, evo, lepo kaže, Realm Restarts will be on Wednesday, between, eto viš, navodno će 15 minuta, dobro, tako je bilo, to nastavit ćemo sutra sa live-om, i to je to. I to je to, nema ništa od live-a, Blizzard udario sankcije. To znači da je Blizzard jako besan. To znači da treba dođi se tamo nekom i da se razbije glava u Blizzardu. Uff. Ble... Samo da...